prvom poluvremenu onako bila je prvo, da kažem, to spora utakmica opravdano. Imam opravdanje i za igrače, zato što i sigurno da je bilo lakše ekipi koje se brani, s obzirom na termin utakmice koji nije normalan, s obzirom da imamo ovakav stadion i ovaj reflektore, naravno, i da na 40 stepeni počinje utakmica, to je neka druga priča. Pored toga, u prvom poluvremenu smo dobro pronalazili prostore do 16 metara, želeli da opterećujemo bočnim loptama IMT, međutim nismo dovoljno popunjavali 16 terac i to je nešto što je bilo, zato nismo dovoljno puta ni šutirali na gol, dolazili smo do 16 metara, oni dobro brane bočne lopte kada se spuste nisko, a mi nismo dolazili sa dovoljnim brojem igrača. U drugom poluvremenu se malo utakmica i otvorila, IMT je imao više prostora za kontranapade. Mi smo to dosta solidno branili, osim u jednoj situaciji. Tako da čestitam igračima na istrajnosti. Na poluvremenu je neki plan i bio samo da ostanemo strpljivi, da ne brzamo sa odlukama, da ne brzamo sa rešenjima, nego da jednostavno čekamo ako treba i 95. minut da postignemo gol. I momci su to super odradili, iako je bilo i nervoze i tenzije, što je sve normalno, i pobediti ovakvu ekipu na ovaj način je velika, velika stvar za nas. Na neki način se ponovio Radnički Kragujevac, što nama sigurno imponuje, i čestitam svima u klubu na izvanrednom startu i pokušat ćemo da ovako nastavimo i u nastavku prvenstva. Srećan sam što sam dao ovaj pobedonosni gol i što sam pomogao ekipi da ostvarimo još jedna pobeda. Sa ovom pobedom popeli smo se na prvo mesto i podužili smo niz koji je 5 pobeda za redom, ja mislim. Jeste i... Jedno nerešeno. Da, jedno nerešeno. To je prva utakmica sa Partizanom. I zadovoljan sam kako smo počeli sezonu i da nastavimo ovako i najmanje da se nadamo kao prošla sezona.